Prekini. Kako si smaračio? Pozdrav ekipo! Ovo je posljednji put kad ćete me u okviru ovog klipa vidjeti u kadru. Zašto? Zato što sklapamo i konačno radimo ono što svi volite i ono što je svima vama jasno. Do sada ono što, ne znam, ono što smo ti radili sa XR-om, to jeste vi zapravo. To niko ne razume. Pa to ti je kao da bacaš ono svinjama dijamante. Da. Dobro, bacamo koske. Ok, skapirat će ljudi i vremenom. Takav nam je projekat, razumiješ. Za 10 godina će reći je ona ekipa, oni XR ljudi. Da li se sjećaš? Da li sjećaš? Uglavnom, ne tupimo. Threadripper, XPG, ADATA SX 8000, Gigabyte X399, Aorus Gaming 7 matična ploča i monoblok, ali ne samo to, ovo je prva rola. Pa da ne tupimo mnogo, ja se povlačim, odlazim, još malo odlazim, nešto ovdje pomeram da bi Nenad bilo... Otišao si! Kao što Dule reče, XR projekat dobro napreduje. Lepa stvar je što je Cooler Master produžio rok za završetak takmičenja sa 1. maja na 15. jul. I mi smo bukvalno dahnuli. Bilo je mnogo pitanja na YouTube-u vezanih za tu temu. Nismo to pomenuli ni u jednom videu, niti sam ja to pomenjao kroz Worklog, ni na forumima, ni ovo, ali ljudi koji prate naš rad na samom takmičenju su mogli da primete tu pojedinost. Tako da imamo vremena sada na pretek, ali opet nije vremena na pretek. Neke stvari su se komplikovale, neke ne. Projekat sam, što se tiče metala, je odrađen. Nemke je tu odradio sve što se tiče kabliranja. Povezali smo Arduino, sistem se spušta, diže, sve radi kako treba. I došlo je vreme da ovaj jako lep hardver lagano ubacujemo u XR kućište. Ja se sad bacam na akciju implementiranja procesora, SSD-a, M2 SSD-a i ovog monobloka na ovu fenomenalnu matičnu ploču. Pa da krenemo da radimo. Da, SSD, to je taj ultra brzi. Vadimo procesor, vraćamo to nazad, vadimo procesor. Procesor je 1950X. Tako je, dole pomaže, to je to, 1950X. To je najmoćniji Threadripper procesor. Čeka se novo izdanje AMD-a uskoro i u Threadripper varijanti, pošto je do sada ovaj... Evo dole pomozi, pošto je do sada izašlo samo Ryzen varijante, znači vadimo, to ste već vidjeli kako se raspakuje Threadripper, nije to ništa spektakularno, mada po meni najlepše pakovanje za neki procesor do sada, znači zaista AMD ovu njihovu premium seriju procesora trudio se da ukrasi i pakovanje, znači nije samo da je samo dobar procesor, nego i pakovanje koje prati procesor fenomenalno, znači idemo opet, tu je taj... E sad, idemo, vadimo napolje ploču. Inače, što se tiče AMD, ovo je high-end platforma i moram da kažem da sve ploče koje su izašle, uključujući ovu Gigabyte je čak izbacio još jedan model, a to je designer serija, koja je slična, apsolutno ista konstrukcijno, samo su maske malo drugačije, zaista vrhunskog kvaliteta. Ajde prvo da ugradimo SSD i procesor. SSD ćemo ugraditi bukvalno ovdje u ovaj slot, pošto ćemo grafičke karte ugrađivati u oba 16, da bi bio jednog dana možda izmenjen ili tako dalje, ne daj Bože nešto. Znači, gledat ćemo da bude pristupačan i kasnije da može da se izvadi ili slično. Gigabyte je obezbedio ove lepe heatsinke, ne znam koliko su... Piše da su dosta dobri što se tiče hlađenja, jer sami M2 SSD znaju da budu dosta vrući. Sigurno tako ide. Dule. Ja sam uvek siguran. Sve kod mene ti je, znaš i sam, tri put meri i uvek kratko. Oprosti. Dođemo mi do toga da to bude. Termalna traka. To smo zaboravili. Da, obavezna stvar je ovaj alat koji služi za demontažu i montažu procesora s ove. Znači imate i red ovdje, to ste već mogli da vidjeti na klipovima do sada, kako se sve to otvara i tako dalje. 3, 2, 1, ispratite redosled. Threadripper procesor se jednostavno uvlači u zadatu temu. Tako je, gurnete do kraja, to je to, sve je kako treba, vraćate nazad i bukvalno cikon bi trebao da zabravi, eto ga, vraćamo nazad.
I kad kaže zatvorate, 1, 2, 3, jednostavno ispratite šemu i to je to. E sad, na projektu Odisej ni sada, znači radim klasično 1, 2, 3, pa dotegnem opet 1, 2, 3. To je ovaj, da bi to lepše naleglo. Klasična ploča je ovde. Ono što sad radimo, raspakovat ćemo ovaj monoblok. Monoblok je ovaj, firme EK Waterblock koja je podržala ovaj ceo projekat. Monoblok je konkretno baš za ovaj model matične ploče. Tu je u pakovanju imamo uputstvo, što je, jel te, super stvar. Imamo termalne padove koje ćemo instalirati kad budemo, pošto monoblok hladi i procesor i naponsku sekciju na matičnoj ploči. Tako da su nam potrebni i ovih. Ovo je backplate. Da, ožedno sam, hvala. Voda na Marsu. Kako misle na mene? E, sad idemo da izvadimo sam monoblok. Ovaj monoblok je ovaj RGB kompatibilan, tu je RGB pločica. E, ovo je rezervna RGB, to jest možda je ovo, a ovo je 5 V, a instalirana je 12. Ekstra, znači dobili smo, paketu su obe što se nas tiče. Tu su šafovi, ovaj, podloške i naravno termalna pasla, terman gliz, gde ovaj put nekamo treba posao, znači tu je monoblok i obožavam cepanje markice, o tako. Zaista vrhunska stvar. Threadripper, monoblok. Uputstvo. Znate šta, ja inače nemam običaj da čitam uputstvo, ali sad ću da ga pogledam čisto zbog rasporeda šafova na matičnoj ploči. E da vidimo šta kaže. Kaže po uputstvu, uvek sledite uputstvo. Okrenuli su matičnu ploču, kaže ovo sve treba skinuti. Ima ih zaista mnogo. Inače, kad smo testirali ovu matičnu ploču, dobila je PCX Extraordinary priznanje. To je tek možda četvrta ili peta matična ploča u istoriji PCX matičnih ploča, to je testova, što je zaista mnogo testova. Iz dva dela se stoji. Iz dva dela, kraj priče. E sad, držite čvrsto s one strane da se sve to ovo ne raspadne i vraćamo na ovu stranu. Samo pažljivo da nešto ne... Sve jedan protip. Uvek koristite kutiju. Da ne bi grebali sto, na primer. Tako što je i da ne bi matičnu ploču. Oštetili, da. E sad, ovo je sve to bukvalno na nizu. Dižemo ovamo i kaže ona bitna stavka, lagano, evo ga. To je to što se toga tiče, znači ovo je klasičan heat sink, Dule to predstavi u recenziji, matične ploče, ništa ovaj, extraordinary, klasičan aluminijumski blok sa heat pipe-om. Njega ćemo ovaj, ukloniti na stranu da ne smeta i sad imamo ovde, morat ćemo da očistimo sad sve ovo lepo, sad ćemo to sve da odradimo, treba sve to lepo odmastiti, srediti. Ja to volim prvo da primenim malo sile ovako, evo ga. Nije sad to, nije to prljavo, to je više da može da se ovaj... Eto. Idemo malo štapićima za uši, malo alkohola. Fino, nežno, da se skine taj tanak, fini sloj masnoće koji je ostao preko. Ovo smo pripremili i dolazimo do monobloka. Dobro, bre, ne možeš ništa sam da uradiš, brate. Ajde, više, bre, vrati to tamo, na tu stranu. Ma ne, malo, ne. Ni meni sad nije jasno, ali znam da sam isti ovaj problem imao kad sam je sastavljao, kad smo testirali. Znaš šta će možda biti? I naravno, ne može sve jednostavno, mora i komplikovano. E, pa evo ga. Jel da? Malo se mi ilazi. Namestio ga čekad ujo. Moralo da upadne u ove, ovde. Ne u ovu, ne u ovu levo, nego u... Znači, samo lagano i ne žurite nigde kad montirate nešto ovako, znači nema potrebe ni za kakvom žuru. Po mom gustu neku laganu muziku pustite, sad mi nemao muziku i ne popili Copyright Strike. Ja ću recimo ne odolakšati tako što ću mu pevati i... Moji Milan. Svi vi što maštate o sreći, vas vodi put u večni grad. Vi niste prvi, niti treći. Kako nisam prvi bit? U tome mašta svoj. Ja sam treći. Dobro. Evo ga vidite, to je lepo. Skinu ovo obavezno remove. Sad kaže ovde iseći heat sink. Ajmo, imamo dve termalne, ovde kaže da se koristi od 1 i od 2 mm. I sad tu lepo piše s druge strane, gde ide jedna, gde ide 2 mm. On kaže ovde, please do self adhesive PVC washer.
Znači, imamo savolepive vošere. Wow, ja ovo nisam dobio uz moj monoblok. Savolepivi su, što je najbitnije, jer ne znam kako bi drugačije stajali. I kaže, na samom ovom treba isto instalirati to isto. Evo ga. A ne, ovo nije backplate, ovo se ladno montira ovde, dule. To nismo znali, nisam ja znao. Opet sugerišemo, na primjer, reka Waterblock bi mogao da da ove padove, ove termalne trake, već u varijanti koja je odgovarajuća za ovaj heatsink. Ovako sada trebamo da gledamo u pasulj otprilike koliki može da stane ili kako ne može da stane, ali sada šta je tu je. Dobro, ja bih prvo da nalepim ovo na ovu stranu, pa ćemo onda na onu stranu. E, sad imamo šta kaže. Oni su rekli da prvo nalepim ovo na ovo, ali meni je zgodnije ovako. Znači, idemo, ubacujemo ga ovde. Imamo ovde elemente koji štrče, guraju termalnu traku, sad ćemo mi da ih preskočimo. E. Pa, stane šrafovi, držimo rukom i kaže da se gađaju rukice, gađaju se, to je cool. Kad sve ovo instaliramo, vidjet ćete, nije samo stvar izgleda i kad povežemo, nego je stvar zaista hlađenja. Vodena hlađenja su zaista ultimativnim mašinama, ne luksuz, nego potreba. Osobito kad imate ovako jake procesore koji vuku puno vati i opterećuju VRM ploče, naponsku sekciju, koja također mora da se hladi. Monoblok je tu izmišljen za tako nešto, gdje smanjujete broj fittinga i gužvu sa fittinzima i sa cevima na samoj konstrukciji, što naravno ulepšava, jednostavnost mora da bude i lepša. Nagrađuje se lepotom, a da ne govorimo o funkcionalnosti. Procesor je nov, nekorišćen, tako da nema potrebe da se nešto ne omašćuje niti sređuje. Ću samo malo možda od otisaka kada to sredi. To je to, bukvalno idemo na ugradnju monobloka. Ali pre toga imamo još jedan thermal pad koji treba ugraditi ovde na ovo. Sad ćemo to otprilike izmeriti. Identična su oba, to je do ovde, evo ovako. Kažem, još jedan put bi molio EK Waterblock, možda bi mogli, znam da je to njima verovatno problem, ali bi bilo lepo da dobijemo padove koji su već pripremljeni. To bi izuzetno olakšalo, ali bi oni to morali da rade tipski, onda ovako dobijate verovatno za komplet koji već se prodaje na u široj varijanti. Ali evo, uz malo mog truda i svega toga, ja sam to lepo, najlepše moguće skrojio. Inače sam imao peticu iz tehničkog obrazovanja nekad u osnovnoj školi. Ako je to bitan moment da napravite sve ovo, tako je. Na samim termalnim pedovima imate sa obe strane po jednu, imate jednu čvrstu foliju, jednu meku, ta meka je ova plava i nemojte zaboraviti pre montaže nikada da skinete obe strane, jer u suprotnom to neće raditi posao koji treba da radi, stvaraće izolaciju i neće se lepo prenositi toplota. Ovdje imamo pastu koja je došla uz blok, pretpostavljamo da je dobra čim je došla. Naravno, ovo je preveliki procesor i ima ogromnu površinu, tako da ni ovaj paste ne treba baš štedeti. Ovdje se dobija to što se dobija, pakovanjice. Bukvalno samo koliko za procesor. Nekad je kao da ovo malo više. Kaže jednostavno, po uputstvu ovo spustiti od ozgo. Ovi šrafovi se gađaju sa šrafovima na soketu, tako da tomu dođe to. Lagano pronaći samo modus operandi. Evo ga. I sad, po uputstvu, jel te, šrafi se u krug. Klasičan je moment. Tek kad zašrafimo ovu stranu, šrafit ćemo deo na VRM-u. Znači, prvo pričustimo procesor da ta pasta lepo legne. Prvo krenete pomalo, pa onda sve više i više u krug, do ne dođete do kraja. Znači, kad kaže tak, tu stajete. Ne kaže on tak, ja kažem tak, ali se osjeti pod rukom da je tak. Mi ćemo sada lupiti i s ove strane šrafove na VRM-u. To je tako normalno. Eto ga, to je to. Završavamo jako brzo matičnu ploču koja će biti spremna za ugradnju u Axer projekat. Vi znate da ja nisam neki pobornik RGB-a, ali Dule jeste Dule, voli RGB! RGB! Gosi svetlje. Naravno, koji sva deca, to je tako normalno. Znam nešto što bi me Atila bukvalno ubio da ne radim. A to je skinuti foliju sa EK znaka. A, ljudi, šta kažete? Gledaj, ispuniš.
ne da majka. A? A, vidite ljudi, to je to. I sad sve dobro. Samo dva fittinga je. Samo dva fittinga i gotovo. Nekad je za ovo bilo potrebno 4 fittinga, pa kolena, pa poveži. Ovako monoblok, elegantno rešenje. Znaju ljudi šta valja. Nije ovo zezanje. A, nije zezanje. I da vam pravo kažem, ovako matična ploča teži baš dosta. Znači, vodite računa, ovako, računar bude sve veći i teži. Završili smo montažu monobloka na matičnu ploču, proces je instaliran, SSD je instaliran, bukvalno je ploča spremna za ovu gradnju u kućište XR. Sada se bacamo, i to možete gledati u sledećoj epizodi, na montažu blokova na grafičke karte. Moje ime je Dule, na X-Forum Zateko Anima, nas ste uživali i vidimo se uskoro u nekom novom klipu, vlogu. Šta ga to bimo? Hajde bre, meni zbog razno, hajde, znači. Ćao ljudi.